razlog što si nas pozvala? Problem je moj bivši momak, sa kojim nikakav kontakt nema. Pošto je sve na jedan neobičan način krenulo, rešila sam da mi vi pomognete. Možda je to neka sudbinska ljubav. Moje ime je Dijana Ostojić, imam 28 godina, dolazim iz Negotina. Po zanimanju sam pevačica. Sebe bih opisala kao jako temperamentnu osobu, a što se tiče kad su ljubavni odnosi u pitanju, jako sam emotivna. S obzirom da često putujem zbog mog posla, volim javnu scenu, volim nastupe, volim da sam uvek u velikim okruženjima, volim lepe žene. Samim ti volim da sam ja uvek doterana i da kažem lepa. Volim estetsku hirurgiju, tačnije obožavam. Zbog plastičnih operacija i estetske hirurgije smo se moj momak i ja i rastali. On to uopšte nije voleo. Kad bi god pokrenula neku temu, ispala bi varnice. Jednostavno nije išlo. Ali bih zaista volela da se pomirimo, barem da porazgovaramo ako ništa drugo. I da ostanemo prijatelji. Jer ovako sad nikakvog kontakta nemamo. Evo nas u Negotinu, posle malo duže vožnje. Vreme je prelepo, kao i moje uspomene na ovaj grad. Sada ćemo se naći sa Dijanom. Jedva čekam da upoznam ovu lepu Negotinku. Živo zanima. Ovde sam vas dovela zato što prvi put kada sam Dalibora ugostila, znači kada je došao da upozna moje roditelje, ovde sam ga prvi put dovela i ovo mesto mi je baš onako. I zbog toga želim da, ako postoji mogućnost, barem da porazgovaramo, ako ne žele pomirenje. Da, naravno. Pokušavala sam da stupim sa njegovim prijateljima, ali nisam, nažalost, uspela. Pošto nisam uspela da ga dobijem na poziv, nije odgovarao poruke, rešila sam da mi vi pomognete. Pošto je sve na jedan neobičan način krenulo, preko jedne emisije smo se upoznali, možda je to neka sudbinska ljubav da me vi pomirite sa njim. Pored njega sam se osjećala
ženstveno, voljeno. Znao je da pruži pažnju, znao je... S obzirom da se bavim takvim javnim poslom, dobro, sam pevačica radna, znači on je mene podržavao, nikada mi nije ljubomorne scene, on je mene prihvatio tako kakva jesam i zapravo nije želeo da se menja. Pošto sam ja neko ko voli estetsku hirurgiju, znači uvek bi ispao problem na samu temu toga. Nije želeo ništa da radim na sebi. Da. Mi ćemo sada još malo da prošetamo, jesi slažeš, da malo popričamo, vidimo gde je svađa, gde je bio problem i kako ćemo da to pomerimo. Slažem se. Slažem. Ja jako volim svoj grad Negotin. Ovdje je tako tiho, mirno, da. Miran život. Drugove ptičice, zelenilo, lišće. Sećam se Dalibora. Pijemo kapicu, ptičica na terasici. I do duše nadala sam se da će da se preseli, da krenemo ovdje, da živimo, da formiramo porodicu, ali... Imala si taj plan neki? Da, meni se Beograd ne sviđa, znači... Da, ovo je potpuno drugačiji tempo života od Beograda, znači, tamo je nesnosno. Jeste to njegov grad, ali lumpovanje. Da. E, lepo ti je ovde, jako je prijatno i vidim, voliš moderan namještaj. Voliš sve što u trendu, verovatno. Da. Sad ćeš to malo da mi opišeš. Šta to znači? Ja ne znam više ni šta znači ta reč. Šta bi rekao Dalibor, za njega je trend sve na televiziji. Aha, sve što je na televiziji. Da. To je dobra formulacija. I ajde, molim te, reci mi, koji je to ključni moment kada ste vi krenuli da menjate vaš odnos kroz brojne svađe? I razlog, molim. Od prvog dana kad smo se upoznali, ono kad smo krenuli neku priču, ko šta voli. Dobro. On je bio protivnik tetovaža. Znači, tetovaža nije voleo. Devojke koje su istetovirane. I onda je ono rekao, okej, šta misliš o tome kada devojka poveća usne? Ni u ludilu, znači, ne silikonsko, ništa. Rekao, grudi. Ne, znači, takve devojke njega ne zanimaju ni po Beogradu kad... Kao, to nikako. I onda, kad bi mu ja rekla, pe, planiram to, ma daj bre, kao jesi normalna, kao ti si lepa. Lepa žena, ne treba ti to, lepa si cura. I onda svak put pokušavala sam da mu objašnjam da želim to da uradim i... Jer u životu, ako sam nešto naumila, to je ostvar. Ti to hoćeš. Znači, imam podršku roditelja, što mi je najbitnije. I sećam se... kako smo našeg raskida. Bio je ovdje kod mene i imala sam telefonski poziv od doktorke kod koje radim. Ona mi je javila termin i rekla sam, idem za Niš, hoćeš sa mnom? Šta ćemo tamo, kao shopping? Rekao, ne, radim usne. Znači, tu je krenulo. Ja sam jedno rekao, ne može, nemoj to da radiš. Ne želim te plastičnu. Jer muškarci, kad vide devojku koja je malo promenila sebi, recimo usne, ona je odmah veštačka, plastična. Bojeću sa lutkom da živim. Uvek sam mu postavila pitanje, Dalibore, ako želim da sebe ulepšam, znači da radim jagodice, usne, nebitno je nos, ti si zavolao moju dušu. Zašto bi gledao moj izgled? Šta bi se desilo ako bi sutra prek sutra imala udes, ne dao Bog? Stalno sam na putu, premor, znači stignete. Ne dao Bog da izgubim nogu, da ostanem invalid. Šta bi se onda desilo? Da ne gledamo samo ono, e, ona je uradila lice. Jel bi ti ostao sa mnom kad bih izgubila nogu? Da, ali to bi bio nesrećni slučaj. A ovako ti menjaš svoju fizionomiju na silu, bez ikakve potrebe. Jer ti si svakako lepa. I bila i sada jesi. I on je sam rekao da mu se sviđaš tako prirodno. I ti na sve to dodaješ nešto nepotrebno. Drugo je kada je nesreća i nezgoda, to je nesrećan slučaj. Ja sam tek krenula.
Hoću još da radim usne, još malo jagodice, možda korekcija nosa. Možda, ali ti planiraš da se pomiriš sa njim? To je tvoja želja? Da, želim da se pomirim, zato što sam ga stvarno zavolila i fali mi. A jel misliš da će on da pristane na to da ti dalje menjaš sebe kroz nešto što on ne voli, kroz operacije konkretno, i za uzvrat da dobiješ vezu? Mislim da bi pristao, mada je meni bitno pomirenje. Pa da li bi pristao na pomirenje ako bude čuo da ti dalje želiš da imaš plastične operacije? Sada kad me to pitaš, meni je bitno da bude pored mene. Jer mi stvarno fali kao moj oslonac. On je jako detinjast. Znači, postoji mogućnost da ti odustaneš od nekih daljih intervencija. Ja mislim da ti je ovo sasvim dovoljno. Ja tebe kad pogledam ovako vidim obrve koje ima polovina devojaka koje to uradila, ili polovina ulice kad šetam gradom i sve imate iste obrve, iste trepavice. Ja verujem da su i tvoje bile sasvim dovoljno duge. Ne znam zašto neko ima potrebu da ima ovolike trepavice do plafona. To onda deluje njemu, ja njih razumem, i te muškarce i Dalibora konkretno, verujem da mu smeta, zato što deluje malo neprirodno. Pritom tu su i korekcije, ja znam da se ide na korekcije takvog lica. Mora stalno da se nadopunjuje. A reci mi, kako je on tebe ostavio? Dalibor, ja smo se rastali na, barem po meni, pošto sam emotivna cura, jako glup i težak. Mislim, bilo je tu vike, galame, ne znam ni samo kako da kažem. Ovde je sedeo, ja sam samo postavila pitanje, jer ideš sutra sa mnom, u 9 imam termin. On je krenuo da viče. Postavio mi ponovo pitanje, jer sam dobro razmislila o svemu, kako sam ja već tvrdoglava, svađalica. Rekla sam da, hteo ti da ideš sa mnom, ili ne, znači malo neko. Mislila sam da će to da se pretvori u neko koškanje naše, a ne u takvu svađu. On je ustao ovde, uzeo telefon, otišao u sobu, uzeo je ranac i rekao, ja idem. Rekao, ma gde ćeš da ideš? Vozit ću te ja za Beograd. Planirali smo, mi smo iz Beograda došli, da budemo ovde par dana. Imala sam nastupe i onda da ga vratim za Beograd. Zvao sam autobusku stanicu. Još jednom te pitam, ja... ili te tvoje gluposti. Rekla sam, slušaj me, znači, u životu ne može ono, ja ili tamo nešto, kod mene tih uslova nema. Ja sutra idem za Niš. On je izašao, zalupio vratima, tražit ćeš me. Mislim, jesam da nekada bio u pravu, jer počeli smo da jedno drugo poznajemo i onda je video kakva sam. Dobro, reci mi sad, šta si sve radila na svom izgledu? Idemo redom. Obrve, to je evidentno. Da, prvo sam radila obrve, onda sam radila usne. Prvi put sam stavila jedan kubik, pa sam onda nakon 7 dana još jedan kubik dodala. Onda sam tada otišla na piće sa tom devojkom i rekla, ajmo da radimo jagodice. Pa smo posle jagodice došli do toga da odradimo i, znači, polovično čelo botoksa. I čelo si radila? Da, da vidimo kako mi reaguje organizam na to. A uši? Si radila uši? Uši nisam. Znači, taj deo je rađen, jagodice, usne i stvarno, mislim, kad uporedim slike. Mada, što kaže jedna drugarica, znaš, tebi će uvek da bude to, da se ne vidi razlika. Vide drugi. I trepavice si radila? Trepavice, da. Mada mi je to ono. Grudi... Malo. Malo. I još malo ćeš. I još malo. Reci mi, da li si ti te intervencije na licu radila zbog toga što si bila nesigurna ranije pre toga, ili samo zbog toga što je sada to popularno, što je moderno, što je u trendu, što svaka četvrta devojka to radi, popularno je, pa sad kao, eto, ajde, ja ću. Zato što volim scenu. Volim, znači, ove svetske zvezde, volim ove naše pevačice, kako izgledaju, da, što se kaže, da žena ulaže malo u sebe, jer volim lepe žene. Ali može se ulagati u sebe i na drugi način. I svetske zvezde su imale i neki drugačiji način pristupa prvo sebi, pa tek onda. Velike zvezde zahtevaju velike nastupe, veliki novac, velika dela i tako dalje. Ali nijedna holivudska glumica nije uradila na licu takve intervencije koje ovde radi
svaka četvrta devojka iz najobičnije ulice u bilo kom naselju u Srbiji. Znaš, Miro, kao da si na njegovoj strani, iako ga ne poznaješ. Pa naravno. Znači, ja samo želim pomirenje sa njim i mislim da nema potrebe da se... Razumeš da sada ulazimo tu u razgovore, da li ti voliš ili ne, ili on. Ja želim pomirenje sa njim. I mislim da nema potrebe da... Da pričamo više o tome. Dobro, razumem, zato što ga iskreno voliš. Da. Ali ti želiš pomirenje sa njim i takođe da nastaviš ono što njemu smeta. Ali zajednički jedan suživot i zajednički životni put sa našim partnerom ili budućim tvojim mužem ili tako dalje podrazumeva određena, podrazumeva uklapanja, podrazumeva kompromis, podrazumeva jednu usklađenost. Ljudi se biraju po nekoj sličnosti ipak, može i po različitosti, ali glavni životni i estetski motivi moraju da im budu isti. A ako ti budeš suprotno od toga i govorila ja te volim, to nije sasvim dovoljno. Po prirodi nisam osoba koja voli uslove. Znači, ne volim da me niko uslovljava. Ako me voliš, ako ne. Znate, ako me voliš, prihvatit ćeš me sa svim mojim vrlinama i manama. Tako da... Ja od svojih ciljeva neću da obstajem. Ja sam ti iznela neke moje stavove vezano za to, nemoj da zameriš. Ne, naravno. Ali ne smemo da obećamo, naravno, sam kraj, to jest izvesnost tvog pomirenja, to će biti na vama. Jer kako kažeš, ako te on stvarno voli, neće mu možda biti važno ni to što ti mnogo želiš da se posvetiš svom budućem fizičkom izgledu. Nisi mi uopšte uvredila, drago mi je što si došla i prijao mi je razgovor, jer će ova priča sigurno pomoći mnogim curama koje imaju možda slične probleme sa momcima, muževima. Tako da nadam se da ćete vi da stupite u kontakt sa njim, da će on želeti da porazgovara sa vama i da ćete ga dovesti ovde. Dobro, nama ne preostaje ništa drugo nego da idemo za Beograd. We'll be right back.
Dobro. Malo si se iznenadio, a? Da. Vidim gutaš knedle, ništa, opusti se. Pa, htjela sam da te pitam, jel bismo mogli malo da popričamo? Ma, moram da proverim samo sa gazdom lokala. Dobro. I nikakva problem, vidjet ćemo. Dobro, ajde, proveri, ja ću to sačekati ovdje. Nikakva problem, izvolite. Dobro, slobodno. Hvala. Želite li nešto da popijete? Može, kafu, kafu. Može. Duplu. Dogovoreno. Lepo, hvala. Dalibore. Dobar dan. Dobar dan. Sedi tu, da. Slobodno. Da se zdravimo zbog korone. To ili? Može. Može. Ovako? Tako. Da, dobro. Uspeo sam, znači, da ovo, dobro. Ali nemam puno vremena, znači, ako bi mogli da budemo malo brži, da vidimo. E, opusti se slobodno, ja znam da je za tebe sad ovo prilično sve iznenađujuće, kamere, ljudi, emisija, da te to sve nešto novo, ali nemoj ništa brineš. Znači, malo ćemo da porazgovaramo, naravno tema će biti tvoja ljubav sa Dijanom i svađa sa Dijanom, jer to je smisao ove emisije. Mi smo ekipa emisije ponovo zajedno. Dobro. I naš cilj je da spajamo ljudi. Dobro. A ona nas je zvala zato što ste vi u svađi, to jest ti si nešto ljud. Ja bih stvarno voljela da čujem i tvoju stranu priče, jer to je i neophodno. Čekaj, znači, samo da mi objasniš i neke stvari, ona traži pomirenje ili šta, je već u pitanju. Mislim, otkud vi ovdje kod mene ovako na poslu, znači... Pa naravno, duša, pomirenje. To je smisao ove emisije, emisija se zove ponovo zajedno. I bilo bi stvarno dobro da vi ponovo uspostavite kontakt, da ste ponovo u vezi, jer veruj mi... Da pokušamo, misliš. Pokušati. Da probamo. To zavisi od tvoje dobre volje, ali pa. Ja bih baš voljela. Međutim, moram ti reći da ona pati. Nije joj sve jedno. Sada da vidimo mi malo, kako ste se vi upoznali? Upoznali smo se preko emisije Braka na neviđeno. Dobro. Bukvalno, taj prvi klik što se desio. Znači, taj prvi pogled, to prvo viđanje. Kad si je video. Da, bilo je stvarno... Surprise, iznenađenje, bukvalno. A izvini, i ti si se prijavio za emisiju da, iz iskrenih da. Namera. Pa da, ja sam se prijavio iz... U početku sam mislio da je to sve namešteno, što kaže to sve, ali okay. U suštini vidi se na kraju što kaže da nije baš to tako kao što narod misli da je namešteno sve, nego može da bude... Dobro, i onda se pojavljuje ona. I onda sam se na prvi klik taj što je bilo, ajde da kažemo, svidela mi se, dopala mi se. Znam, kako što kaže, prvi taj viđenje to svega. Dobro. I ulazite u... Da, kada je ona ušla, bukvalno, bilo je to iznenađenje, što kaže, i sa moje strane, a i sa njene strane, što kaže. Nekako smo se našli. Na dobro. Početku te priče smo se prepoznali mi našli. Prepoznali ste se. Pa da, vidjeli smo, probali smo, može da vidimo kako će to da funkcioniše posle svega toga, kada se, što kažem, ugase kamere, sve to, i nakon što se kamere ugasile, to je tada krenulo, bukvalno, prvo da izađemo, da vidimo, da popijemo piće, da se bolje upoznamo, da vidimo da li nas dvoje možemo da funkcionišemo. U suštini mi jesmo krenuli, što kaže, i bilo je stvarno lepo. Znači, bilo je stvarno simpatično to sve. To te prvi, kad neko prvi put vidiš, ne znaš,
osobu, desiti se situacija što kaže da može da prođe možda i neka bolja, ali opet ona je bila za mene tada, tog trenutka, sve. Znači, taj period je stvarno bio fantastičan. A kakva je bila Dijana tada? Šta je tebe privuklo njoj? Osim fizičkog izgleda, naravno, zaljubio si se na prvi pogled, ali je li bi istakao neke njene osobine koje su ti mnogo značile? Kakva je ona bila tada u tom periodu? Ne znam, nekako da vam kažem, bila je simpatična, bila je mi je prvenstveno drug, da kažem. Dobro. Znači, ispred svega, ispred te sve ljubavi što je bila i to se, imao sam nekog da može da me sasluša. Znači da ja kad dođem kući sa posla, kada završim i kada dođem kući, što kaže, kada se vidimo i ovo, da mogu da se opustim. Naravno, pa da. To mi je bilo onako lepo, prijatno sa njom. I što se, isto dosta smo imali toga iznenađenja. Znači, jedno drugo smo svaki put sačekali sa nečim da bude to simpatično, da bude to interesantno. Čak sam, i kad nisam mogao da dođem do nje, znači kada nisam zbog posla jednostavno ne mogu da stignem da na dve, tri strane, pet, uspeo sam da iznenadim tako nekim malim gestom, pošaljem, na primer, poštom ruže u staklo, onako, zlatne. To je neki mali gestić što kaže, što može da to sve što nam zafali tog trenutka, da može da bude savršeno. Znam, dobro, ti si se baš trudio. Da, u svakoj situaciji sam se bukvalno trudio. Potrudila se i ona. Dobro, a reci mi u tom periodu, šta je Dijani bilo bitno? Šta joj je bilo važno? Pa da ima podršku. Što kaže, ipak muško sa druge strane kad te podrži u svemu i to sve, to je bilo u stvari cilj, najbitnije, znači njen cilj da bude podrška tu, da bude u svakom trenutku. Ona se bavi javnim poslom, u smislu ima nastupe, ona da, peva, ima nastupe i ja nikada nisam pravio ni problema, što kaže, radi tih nastupa, što kaže, meni je bilo lepo. Kako si ti to video? Kako doživljavaš žensku osobu koja ima takvu vrstu profesije da je stalno izložena i u društvu je mnoštvo drugih ljudi je tu prisutno i izloženo je pogledima, izloženo je nekim drugim druženjima. Pa vidite kako, uopšte to ne mora tako da izgleda, što kaže, kao što je u stvari viđenje svega toga. Dobro. U stvari to je, sve zavisi kako se osoba ta postavi. Ali, nisi je podržao. U kom smislu mislim? Znaš ti vrlo dobro. Mislim da znaš. Ja sam se trudio da ja podržim sve što je... Ali nisi možda u onome što njoj vrlo, vrlo važno. Sve, pa sve u nekim granicama normale. Dobro. Ja podršku pružam iskreno. I jednostavno sve može... Ti misliš da si... I dogovora ima, uvijek je bilo i svega je bilo tu. Da ne kažem sad, da kažem da sam ja najbolji i tako to. Ali stvarno, između nas je bilo stvarno dogovora. I mogli smo da se dogovorimo i sve to, ali neke stvari stvarno ja nisam mogao da pređem preko nekih tih, što ih kaže, možda su za nje sitnice, za mene to malo, možda više. Kako su se stvari odvijele da je došlo do toga da ste morali da raskinete? Pa to, taj raskid ko raskid, mi smo raskinuli i videli smo se ponovo i probali smo ponovo da budemo, ali jednostavno ja ne mogu nekako da pružim tu podršku, što kaže, što se tiče tog nekog ulepšavanja, kad ona ima stvarno prirodnu lepotu. Ja to, jednostavno, mi nije interesantno. Je li to za tebe nešto više od ulepšavanja? To je preterivanje malo, pa je operacija. Moguće, kako pa moguće, pa moguće. Ako je devojka lepa, što kaže, prirodno, što bi onda dodavala nešto kad nije potrebno? Što bi radila sad devojka mlada, što kaže, radila botokse, zatezala lice, pumpala usta, ako sve imaš to ti prirodno sebi. I kako je ona tebi saopštila da će to da uradi? Kako je došlo do toga? Je li ona to samo uradila pa te iznenadila ili šta je? Ne, ona je u suštini, ona je to meni došla i rekla, ja kažem, ma da, važi, okej. Kao, nije nikakav problem, ti ćeš da uradiš to, ja ću da te podržem, kao i to. Međutim, to saopštenje njeno, kao, ja ću da uradim botoks, ja ću da uradim usta, ja ću da silikone stavi. Mislim, meni je to bilo... Ti počinješ da shvataš da će ono da se promeni vizualno. Bukva. Ne vizualno da se promeni, nego više ne vidiš tu osobu isto, ne možeš da vidiš, bukvalno. Nije to sad, što kaže, nije to neka možda velika promena.
ali ja stvarno, što kaže, kad je bila ta emisija prethodna, što kaže, ja tražim osobu koja će prirodno da bude za mene ceo život. Da bude, znači, tu shodno mojim. Što bi ja sad sa mojih možda 30 godina, što kaže, išao na neko ulepšavanje, šta će to meni? Meni ne treba. Takav sam kakav sam. Da, svojim rođenjem čovjek dobija neki vizualni identitet, jel tako? E sad, može tu doći do malih korekcija. Korigujemo lice i telo, naravno, i šminkom, i sportom, i to je sve u redu. Ja tebe razumijem potpuno. Ali opet, ako ti nju voliš, kao što si rekao da je to bila jedna baš onako jaka ljubav i zaljubljivanje na prvi pogled, kako smatraš, kako se nosiš sa time da i ona ima pravo na izbor i da bi bilo dobro da je podržiš? Pa svako ima pravo na svoj izbor. Znači, ali da li će ona sa mnom da se uskladi, da izaberemo to zajedno, ili će sama da odluči na svoju ruku, to je već drugačije. U stvari, njen izbor se kosi sa tvojim nekim stavom. A jel ti nju voliš? Mislite... Mislimo. Pitanje je jasno. Pa imamo, gajim još uvijek osjećanja prema njoj. Nekako mi je to još uvijek tu negde zacrtano, što kaže, neke stvarčice, što kaže, još uvijek ne mogu da zaboravim sve to, da, ali osjećanja još uvijek traju. Još uvijek neka tam osjećanja koje me pokreću. Ne vredi, u današnje vreme vidiš te hiruške intervencije, plastične hirurgije na licu su kao neka svakodnevica. Mislim, to mnogi rade, ali očigledno da tebi to baš ne prija, naravno. Pa, ne znam. Imaš mnogo protiv toga, da. Pa da. A kada bi se ti, na primjer, pomirio, pardon, sa njom ili ponovo, da ste ponovo stvarno u vezi, znači nema tu šta, jel bi postavio neki uslov što se toga tiče? Jel bi ti to stopirao njeno dalje... Pa sve zavisi. Njene te dalje prohteve u tom smislu? Sve zavisi. Sve zavisi. Sve zavisi da vidimo prvo, da vidimo da li ima to među nama. Nisi od onih da si se pokajao kao, eto, posle raskida, možda sam trebao da je dopustim, neka radi sa... Ne, nisam se pokajao uopšte, iskreno, ali voleo bi, možda, ne znam, da se vidimo ponovo, što kaže, pa da vidimo možda i prorade. Možda i prorade osjećanja, nikad se ne zna. To je sve neka, što kaže, čeki, stani, polako. Meni sad se ovo vidi nekako u nekoj verziji. Kao da će se ona sad pojavi ovdje negdje. Kobre da se pojavi? Pa, vjerovatno osobi koji priča. Dijene? Pa da, tako mi izgleda kako me ispituješ. A, ti misliš da smo te mi kao, sad će ona tu da iskući? Kako, sad će da bane od neku, da se pojavi, da... Da ti dosađujem, ali jer bi volio da se pojavi? Ne znam. Sad ovdje, da popijem. Da popijemo kaficu? Uvek. Siguran? Da, uvek. Za kafu uvek. Za kafu uvek. Pa neće da se pojavi ovdje. Nije skrivena kamera. Nije skrivena kamera, nego ja imam jedan predlog za tebe. Jel se sećaš kad si mi na početku razgovora rekao nešto, ja sam rekla držim te za reč? Dobro. Šta je to bilo? Koja je ta reč za koju te ja sad držim? Pa rekao si da bi mogao... Ispitivanja, znači, koja je kao kod agenta da sam došao, znači... I došao si. Policijskog agenta da mi ispituje sve živo. Ne znam. Kod mene ti je kao u policiji, znači... Rekao si da postoji mogućnost da se pomirite. Tako da ja tebi sada nudim jednu divnu varijantu, a to je putovanje. Vodim te na put do Negotina. Sad. Jel bi pristao? Sad. Sad. Ali ja još uvijek sam na poslu i radim. Ne prihvatam izgore. Gledaš na sat nešto, vidiš. Pa... Dobro. Thank you.
tamo gde se nalazim. Da li ću da držim ajncer, da radim, da li ću da služim goste i onda u tom trenutku mi dolazi voditeljka Mira i kao ono, ej, mi smo tebe tražimo, mi smo došli. S jedne strane mi je s neke strane i drago, pošto posle dugog perioda da nismo se videli, a s neke strane, ne znam, to je bilo nešto stopirano, bukvalno između nas. Tako da ne znam kako će da bude do kraja. Možda, možda bude, možda ne. Vidjet ćemo šta će da se dešava kada se budemo vidjeli. Možda će da proradi neka emocija, a možda ne bude ničega. Što se tiče njenih plastičnih operacija, nisam bio pristalica, niti ću biti pristalica tih plastičnih operacija. Ne menjamo mišljenje, ostajem pri svom stavu. Prirodna je devojka, prirodna, plastična, plastična, volim prirodno, to je to. Možda za nju treba ipak neki macho man koji će da bude tu da je podrži u tim plastičnim operacijama i botoksima, nego ja što volim prirodno. Ne znam koliko njoj je stalo do mene. Možda ipak devojka voli samo da bude u centru pažnje. Još uvek ne znam da li je ona uopšte tu. Možda je osmislila sve ovo da bude sve farsa na TV-u, samo da se prikaže u još većem smislu. A ja stvarno ne mogu te devojke da vodim sa sobom, nikako. Si gotov? Gotov. Ajde, moramo da idemo, čekamo s prvog dupača. Gde si bio pre par meseci i dolazio i tako. Da. Kako se osjećaš sada ovde? Si setan? Si tužan? Zbunjen. Više ne znam ni šta da mislim. Kada dođeš posle par meseci, ne znaš ni da te očekuje nešto dobro ili loše, bukvalno ne znaš. Izgubiš se u trenutku. Staneš, razmišljaš, možda će da bude sve okej, možda ne, možda će dobro, da se... Dobro, ali dok smo putovali, bio si zamišljen. Pa da. Šta si razmišljen? Pa ne znam, kako će da me dočeka? Možda sa osmehom, zagrljem, a možda i sa svađom. Kako bi ti volao? Jel bi volao da to bude u početku jedan dug razgovor? Jel smatraš da je vama iskren razgovor neophodan za nastavak veze? Da, možda, ali... Bi više volio da bude taj osmeh,
Osmeh. Vrlo zanimljivo. Osmeh da se vratim u to prošlo vreme što je bilo nekada. Pošto ti je poznato vrlo dobro ovo mesto i ovaj kafić, jel ti znaš da je ona unutra? Miroje, ja ne znam da li ona hoće publicitet, da li ona hoće samo da se promoviše, da bude viđena. Stvarno više ne znam šta da očekam od nje. Ti zaista, znači, i dalje nisi siguran ipak u njeno osjećanje? Ne. I pored toga što ste imali divnu ljubav na prvi pogled, romansu i to je trajalo izvesno vreme, ali ti nisi siguran da... Da. A koji je uslov da nastavite vezu, osim neke iskrenosti koju budeš prepoznao? Da li će njena ljubav prema plastičnim operacijama, to je opsednutost prema plastičnim operacijama, jer ona ide ka tome i možda se broj tih operacija uveća, da li će to biti uslov njeno prekidanje tih intervencija na licu, je li to uslov za nastavak vaše veze? Miro, kad bi znao ja da me ona voli i da me želi i da hoće sa mnom, možda bi prešao preko toga. I preko tih plastičnih operacija, botoksa... Prihvatio bi neke njene izmene na... Da, verovatno. Znači, ako stvarno to ja osetim, znači da je to stvarno ponovo ljubav, možda bi prešao, ali vidjet ćemo, ne znam više šta da mislim. Ne znam. Vidi, da ti kažem, ja sam čula njenu stranu priče. I negde mi je bilo jasno da ona pati i tako dalje. Ali... Mi ne možemo, i dalje nismo sigurni, evo ja nisam sigurna, da li je ona manipulator ili nije. Ali mislim da ćemo tu dilemu otkloniti jednim dobrim, iskrenim razgovorom koji ćete vas dvoje voditi, jer vi morate da porazgovarate. Tako da ona je unutra i čeka nas. Ja te molim da krenemo i da se sastaneš sa njom, pa budi džentlmen, izdrži. Kad smo već prošli ovoliki put, tako je. I radi onog obećanja. Da. Ajmo da uradimo to. Pa ćemo da vidimo. Da vidimo. Ajde. Dalibore, ovde da sedneš, slobodno, tamo, ja ću ovde. Sedi slobodno. I? Sedi. Možeš slobodno da sedneš. Slobodno sedi. Da porazgovaramo. Okej. Okay. Sedi, Dijana. Ćao. Ćao. Dijana, dečka smo ti doveli, kao što vidiš. Jesi iznenađena što je došao? Da. Jes? Da. Vidi, dug put smo prevalili, to znaš. Dva puta smo dolazili u Negotin. Promenili smo 4 godišnje dobe uz put. Prvo nas je pratila magla, pa sunce, pa kiša, pa samo još sneg da pada. Ali, za utehu da nas obradujete jednom vešću, da ste se vi u stvari pomirili, to bi bilo najbolje. Znači, umjesto snega da bude neka sreća i neko sunce na kraju. Ali to ne zavisi samo od mene. Pa znam da ne zavisi samo od tebe, ne može sama da budeš u vezi. Normalno. Ne može. Ljud si dalje. Pa, šta ti sad ovo sve treba? Dalibore, nisi se javljao, nisi odgovarao na poruke, na pozive. Bijem put, izašao s posla, došli mi na posao. Čemu sve ovo? Ako nisi želeo da me vidiš, zašto si došao? Ja sam uvijek tu bio da ispoštujem svako viđenje. Dalibore, meni je stalo do tebe i zato sam sve ovo uradila. Šta konkretno? Prijavila se za emisiju. Želim da budem sa tobom ponovo. Šta je tebi sad poenta? Da li je tebi stalo do mene? Ja ne mogu stvarno da razumem. Tebi je stalo do mene, do publiciteta, da te vidi narod. Ne. Ja želim da me narod vidi sa tobom. Ja stvarno ne mogu više da... Probali smo, videli smo, nije išlo. Promijenila si se, uradila si što ne volim, rekao sam da volim prirodne devojke. Nisam se puno promijenila. Ne znam stvarno.
Ja sam tebe zavolila i zato sam se prijavila, jer ovo nije gluma. A meni dalje nikako ne ide zbog čega sve ovo. Zašto? Pa rekla sam ti, treći put i ponavljam, stalo mi je. Zavolila sam te i želim sa tobom da bude. Ali ti, Dijana, voliš scenu. Menjaš se. Svaki put, svaka druga će da bude neka nova operacija. Sve će da bude nešto novo. Nikako neće da se vrati to nešto staro da bude. Si može ali mi da se znaš da ja to popričamo. Pa znam, ali već ti je rečeno šta je kako. Mislim, rekao sam ti već da ja volim prirodne devojke, da ja volim, ne znam, nekako, da mi to bude, bukvalno, to mi je želja, prirodno. Je li tebi stalo za mene? Znaš, i sama. Pa zašto ne pokušali onda? Dokle, šta? Prvo se nisam mnogo promenila. Drugo, jako sam spoljašnji izgled promenila, moje osjećanja su i dalje isto. I žao mi što se završio. Završilo kako se završilo. Ti se nisi javio, ja sam morala da se prijavim da bi stigla od tebe nekako. Ništa. Vide da vidimo da porazgovaramo. Hoćemo i dalje ovako javno ili ćemo da ostavimo... Vidi, ja ništa ne krijem. Svoje osjećanja, kao što sada kažem, to ću ti reći i u četiri zida. I u četiri oka. Da, dobro. U četiri zida. A šta misliš ti, da možeš da smanjiš svoj doživljaj prema sceni? Ti znaš šta ja volim. Malo. Malo. Malo mogu, ali svoje ciljeve želim. Ali znači ipak može? Može. Znači ipak može. Da ima neki taj dogovor međusobni. Može. Može. Sad može. Sad može. Ali bez botoksa.